Pozdrav, dragi moji, dobar vam dan, kanal Bakine kuhinje. Danas ću vam pokazati kako napraviti one prave, ali one prave faširane šnicle koje su pravile naše bake i naše mame. Da vidimo šta nam je sve potrebno za ovaj recept, znači 400 grama mlevenog mesa, jedno jaje, jedna korica hleba potopljeno mleko, jedna kašica prezli, jedna glavica crnog luka, 4 čena beloga, malo začina, malo oleve paprike, mlevenog bibera i to je nešto najosnovnije što nam je potrebno za dobre šnicle. Znači u mleko, meso stavimo luk, jaje, zatim dodamo ovu mlevenu papriku, možemo malo i tu crnu, ko sme, ko voli. Zatim dodamo mlevenog bibera, onda posle toga ide prezli, znači dodamo malo prezli i sve to lepo rukama izjednačimo. Eto, nije ništa teško, to je jako, jako jednostavno. Nešto najlepše na svijetu, podseća me na moje detinjstvo, a nadam se da će vas. Evo, kao priloga, malo pomfrija, da jednostavno ukrasimo recept, a i zašto da ne, svi mi volimo krompir pire. Ja ovoga puta to radim na ovoj mašinici, samo se provuče i evo nama finoga krompira. Znači, poređali smo u tacnicu naše ćuftice, šnislice i na malo ulja fino ih propršimo. Za čas da porumene s jedne i sa druge strane. Okrenemo ih koristeći dve viljuške. Jao, kako samo to miriše. Ma miriše cijela okolina, voda nam polazi odmah na usta. Na sam pomisao koliko je to dobro. Deca obožavaju, a da vam pravo kažem, ja i deka to obožavam. Napravite bez dvoumljenja da li će vam uspjeti ili neće. Jednostavno, to se samo dobro umuti, odnosno rukama izjednači i prši. Pa, naš predlog za jedan lep ručak. Može biti krompir pire, a može biti eto i običan krompir. Evo, pogledajte sad finiš. Stavljajte fino obavezno u pijeviću hartiju, salveticu, da vam ovu višak masnoću pokupi. Evo je krompirića, evo je gotovi. Ja, pogledajte kako se sve to rumeni. Pa prijatno, duše bakine. Čujemo se!